Znate i sami da 2010. znači raskinuta ona prethodna privatizacija, da je 1. maj ušao u restrukturiranje, proces restrukturiranja, da je krajem prošle godine, znači, deo imovine 1. maja kroz preko Agencije za privatizaciju, znači privatizovan, i da imamo još par prodajnih paketa, znači, koje u narednom periodu nadamo se da će biti uspešno privatizovani, i taj proces, znači, restrukturiranja i dalje traje u 1. maju. Kada je ova privatizacija u pitanju, ono što je bitno da se kaže da, kao i svi zaposleni u 1. maju, znači, dosta ljudi iz rukovodeće strukture su, znači, prihvatili ponudu ugovora o radu i prešli na rad kod drugog poslodavca. Ono malo pre kad pričamo o tome da li da se čestita ili ne, znači, tu nema mnogo razloga za čestitke, jer na neki način, znači, razmatrajući celokupnu situaciju, mi moramo što pre da se organizujemo kako bi 1. maj mogao da funkcioniše i da se taj proces do kraja dovede kako treba. Jedan od prioriteta je i realizacija socijalnog programa za preostali, znači, oko 830 radnika koji se vode u AD, znači realizacija socijalnog programa. Očekujemo i nadamo se da u narednom periodu se pojave, znači, strateški partneri, pogotovo kada je pogon trikotaže u pitanju, i nadamo se da će se i tu pojaviti ozbiljan kupac gde bi se, i gde ima prostora da su poslije nekih 200 do 300 radnika. Imamo prodajnu mrežu, trgovačku mrežu, kao poseban paket. Ono što mi imamo informaciju u ovom trenutku, moguće je da dođe do izmene programa restrukturiranja, da u delu tih prodajnih paketa dođe do određenih izmena, da se određene celine spoje ili razvoje. To je već stvar agencije i stvar koja zavisi od interesovanja potencijalnih kupaca. O tome ćemo, znači, kasnije, kada imamo konkretne i bliže informacije. Ono što mogu reći, znači, za konkretno sad za mene, ovo što sam preuzeo, znači, u prethodna dva meseca, to smo i u ispoziciji sindikata ranije na neki način kritikovali, u prethodna dva meseca je igrom slučaja napravljena jedna takva atmosfera da 1. maj AD nije bio organizovan kako treba odmah nakon privatizacije, da su nastali, znači, po svim službama problemi, da se ne zna, znači, ko je odgovoran za koju službu, i, kažem, dosta je tu bilo nezadovoljstvo, znači, i od strane zaposlenih, ali, kažem, prvenstveno mora se voditi računa i o ljudima, ali i o imovini koja je ostala u 1. maju. U narednom periodu, u veoma kratkom roku, znači, ja ću izaći sa predlogom izvršnih direktora ispred nadzornog odbora, s tim da to neće biti, znači, veliki broj ljudi kao što je do sad bilo, znači, tu će nam trebati par ljudi, odgovornih ljudi, koji će zajedno sa mnom, znači, propratiti taj proces i da se što pre, znači, organizujemo kako bi mogli da funkcionišemo. Ono što je, kažem, za nas prioritet i u razgovoru sa predstavnicima ministarstva u prethodnim danima i pogotovo sad u razgovoru sa ministrom Dinkićem i pomoćnikom ministra, znači, Mišelom Nikolić, najavljeno je, znači, da moramo što pre ubrzati realizaciju socijalnog programa, tako da mi intenzivno naše službe i sindikati na tome rade, da se pripremi celokupna dokumentacija. I u planu je da već 7. se krene sa izjašnjavanjem zaposlenih za koju su od opcija, znači, za koju od opcija su se opredelili da je njima najpovoljnija. Celokupna ta dokumentacija, kada bude završeno izjašnjavanje, bit će dostavljena vladi na usvajanje, odnosno odluka ide na vladi. I nadamo se da će dogovor koji smo imali iz prethodnog perioda, da krajem februara, početkom marta, dođe do realizacije tog socijalnog programa. Znači, to je u ovom trenutku prioritet broj 1, kako bi se 1. maj finansijski rasteretio u narednom periodu. S druge strane, ono što je u ovom procesu isto bitno, pored
kažem, iznalaženja tog strateškog partnera ili potencijalnog kupca za preostali deo imovine, jer imamo tu više paketa, znači imamo hotel stadion kao posebna celina, gde već postoje na osnovu informacije iz agencije zainteresovani kupci, gde spada i sama lokalna samouprava. Među kupcima, tako? Da, u svakom slučaju interesovanja ima. S druge strane, pogon trikotaže koji je ostao, znači znate i sami da iz vremena prošle privatizacije ne radi i ne funkcioniše, ali da se i tu već pojavljuju potencijalni kupci, da prošle nedelje smo imali znači predstavnika određene firme iz Italije, znači ne bi bliže podatke dok ne bude to konkretnije, koji su bukvalno pogledali, gledali i snimili pogon. Očekujemo da s njihove strane se početkom marta pojavi konkretan odgovor da li su i zvanično zainteresovani, ne nama, nego već agenciji moraju da se jave sa pismom o namerama. Iz agencije imamo informacije da postoji i drugi zainteresovani kupci, kada je trikotaža u pitanju i kada je u pitanju trgovačka mreža. Znači, ono što je nama sad prioritetni naš zadatak, da se proprati proces restrukturiranja i privatizacije do kraja, da se reši problem socijalnog programa i da se reši problem potraživanja zaposlenih, znači koje ćemo u narednom periodu pokrenuti inicijativu da taj problem pokušamo zajednički sa državom da rešimo, da to bude znači što bezbolnije i za fabriku, a s druge strane da bude znači povoljno i za sve zaposlene.